Gde su ključevi? Ništa ja ne vidim, podmirim Bog. Da. Podaj ti. Ma, nema šanse. Ja isto, ništa ne. Vendi, di si? Vendi. Ja zgazila sam miša, pa što me terate da gazim životinje, bre? Šta ne nogama? Majke mi sam zgazila nešto. Šta? Da može li pomoć, pa, mala? Pa kolenima i rukama ja ubiju životinju neku. Jel' smo blizu, baš? Stvarno niste humani. Jel' smo blizu, nam to možete pomoći? A boli me uvo, ja se od njih ne plašim. A! Nemoj da vičeš, ne plaši se, nije to ništa strašno. Nego nema ključa, vi nas zezate. Našla sam! Bravo! Evo me! Ajme, umrla sam! Hvala ti Bože! Nema, ja ne mogu da nađem, evo, znači, sve vreme tražim i udaram u neki zid i nema ništa. Dici, ja sam non stop moje male mačkice, šta već je mi ukila, da nam je žece, postrali su mi se na ruku, kunevam se. Vendi! Govori, veliki brat. Našla sam. Budite nežne. Meni se pokaka na ruku. Ma dobro, čuti bre da nađem ključ. Gdje? Gdje je ono? Čekaj da nađemo taj treći ključ. Ja sam našla. Da izađemo što pre, pa još jedan upali. Jer ovo ključ ili govno? Jer ovo ključ ili govno? Koliki je ključ? Evo, ono kao ključ od hotela. Ne, ovo ništa. Ovo nije ključ. Gdje ti bude leglo? Ne, ovo nije ključ. Nešto sam našla, nije ključ. Šta je bre ovo? Ko ovo? Ama. Kako nema ključa? Ama. Evo, trao.